Naša gošća ovog jutra je narodna poslanica i članica predsjedništva Srpske napredne stranke Marina Raguš. Dobro jutro vam želim, dobrodošli u novo jutro, po prvi put ovako. Da, dobro jutro vama, hvala na poziv. Mada vas dugo nije ni bilo, od 2012. do 2020. niste bili politički aktivni. Evo, sigurno imate nekoliko dobrih razloga da budete ponovo politički aktivni. Pa mislim da imam sve dobre razloge, podjednako kao i svi ljudi koji sada učestvuju i koji će učestvovati i podržati listu Srpske napredne stranke. Kada čujete sva ta značajna imena i kada čujete koji su njihovi razlozi, da bez obzira na rafalnu paljbu koja će biti, verujem, ispod svakog civilizacijskog nivoa kojih čeka sasvim sigurno, zašto su podržali listu Srpske napredne stranke, to su takođe svi moji razlozi. Od IT-evaca koji će zaista, mislim, osvetlati obraz Srbije, gde god da se nađu u perspektivi, a sada izlaze iz te neke senke. A dosta je mladih. Dosta je mladih. Izuzetno mladih. Jeste. Ja sam imala prilike da upoznam neke iz vodećih kompanija koje su mogle da rade bilo gde u svetu. I znate, to su pomalo čak i filmske priče, skoro da ne poverujete. Klinci koji su iz podruma ili nekog suterena krenuli sa 4 kompjutera, završili neke jake škole, naravno, na razvijenom zapadu, počeli faktički od ništa, podigli određene kredite i postali jedna od najvećih gaming industrija na svetu. Pretpostavljam da znate, pričamo o Nordeusu. Oni su sada toliko jaki da njima kampanje napolju radi čuveni Mourinho. Najjače timove advokata imaju na evropskom tlu, zato što je IT industrija surova kao i svaka narastajuća industrija. I zaista su na mene, sticajem okolnosti, ostavili izvanredan utisak i koliko vidim, oni su takođe ti koji okupljaju tim mladih ljudi i angažuju se u okviru digitalne Srbije, okupljajući talente, naravno praveći obuke, prateći svetske trendove. Naša priča tada je bila spoj tehnologije i zdravlja, pogotovo kod dece koje imaju probleme sa disleksijom i eventualno autizmom. Oni su tada bili u nekom drugom projektu, ali ja se nadam u nekoj perspektivi da će se i to ostvariti, s obzirom da je to nešto novo što se već u razvijenom svetu radi, a koliko vidim, Srbija prati korak u stopu svega toga. Eto, to su moji razlozi. Evo i četvrta revolucija industrijska. Jeste, kako se vi snalazite u tome? Fantastično, bravo da vam. Vidim, sve vreme ste sa telefonom. Ja sam obuzet skroz. Vi ste čitali sa neki vaš intervju gde ste rekli da ste postali digitalni nomad, da ste to jedan prevod sa engleskog koji može da se upotrebljava i da je to zaista revolucija u koju ste vi dobro upoznali. Tu ste nekako, za razliku od mnogih drugih. Pa ja mislim da sve veći broj ljudi sticajem okolnosti ulazi u taj svet, ali taj svet i veštačke inteligencije o kojoj neretko pričamo u poslednje vreme sa slabim razumevanjem i u našim životima podosta. Ja sam sticajem okolnosti freelancer bila zaista dugo, radila na digitalnim platformama, na tom međunarodnom tržištu koje nije nimalo, kako bih vam rekla, surovost ima tu novu definiciju. Tako da je meni to zaista jako blisko i ono što mi je posebno drago, Srbija vodi računa o svim onim aspektima koji su napolju prepoznati kao zaista veliki problemi, a tiču se radne snage, zaštita podataka o ličnosti i vidim da mi vrlo obazrivo krećemo u novu fazu industrijske revolucije koja bi trebalo da bude na korist građana. Znate, da postoje dva pristupa i postoje dva užasno velika straha. Hoće li nas veštačka inteligencija, kao što bi čuveni Elon Musk rekao, pretvoriti u svoje kućne ljubimce? U svoje kućne ljubimce? Pa da.
ili ćemo mi zaista ovladati savremenim digitalnim tehnologijama na način da se naši životi i naši standardi poboljšaju. Dakle, napravili smo i čitav ovaj uvod da vidimo šta je okupiralo vašu pažnju od te 2012. do 2020. Sada ste ponovo politički aktivni. Pretpostavljam da vam jako znači i podrška predsednika Vučića da se ponovo borite u političkim vodama, da tako kažem. Na skali od 1 do 10, 10. Eto, toliko mi znači. Pa vidite, prvo ne bih bila u ovoj oblasti da nije tako. Ne bi ni danas bila sa vama da nije tako. Mislim da sam vrlo praktična žena i nemam puno vremena da ga trošim na besmislene trke i besmislene stvari. Ako želim nešto da uradim i ako mislim da mogu u nekoj maloj oblasti da doprinesem, svakako je nešto na što računam podrška, a iskreno da vam kažem, prije podrška takvog čoveka. Kad pominjate oblasti u kojima možete da doprinesete, čini se da je i poslednjih godina politika predsednika Vučića je bila dela, a ne samo reči i obećanja. I videli smo mnogo štošta što je urađeno, a s druge strane imamo političke oponente koji su tu da kritikuju sve što je urađeno. Jeste vi shvatili nečiji politički program koji je i koje se poruke šalju? Pazite, po definiciji političkih oponenata i opozicije u ovom slučaju jeste da oni mogu da budu protiv svega. Znači, to im sam prostor politički dozvoljava, da, i to se podrazumeva. Ali ja još nisam videla da vi ne kažete zašto ste. Znate, ako ja kritikujem, i ja sam dugo bila opozicionar u parlamentu, čak sam sticam okolnosti u jednoj prilici, jer je poslanička grupa bila cela izbačena, bila sama 3 meseca. Ja jesam puno toga kritikovala sa konkretnim činjenicama, ali nudila određena rešenja. Ja ne videh ovakve političke kampanje gde vi retko možete da se uhvatite za neko rešenje pa da razmislite i kao predstavnik vlasti, pa čekaj, možda ovo zaista jeste dobro. Tako da ja mislim da sam taj pristup zapravo ograničit će ono što bi u savremenoj političkoj sferi rekli rejtinge političkih stranaka koji su na tom opozicionom polu, a normalno je pretenduju na vlast. I bojim se da to sve govori o tome da kada ne govorite o rešenjima, znači da ih nemate. I kada ne govorite o programima, znači da ih nemate. Ali tu su bile kritike i na račun spomenika Stefanu Nemanji, pa je bilo komentara da je to spomenik Aleksandru Vučiću, a ne Stefanu Nemanji, koga treba preseliti u Marinkovu baru. Onda takođe, evo danas vidimo u Srpskom telegrafu naslov za Vladetu Jankovića, hram je kič. Takođe, bilo je mnogo komentara, malo pre pominjete listu, videli smo našu sjajnu naučnicu, doktorku Jelenu Begović, koja je takođe bila na udaru mrzitelja, kako mnogi kažu, mrzitelja Aleksandra Vučića posle emisije Hit Tweet, gde sve to što je ona postigla u životu, a mnogo toga je postigla, pada u vodu zato što podržava politiku Aleksandra Vučića i kažu već je ovde pitanje njenog morala treba da se postavi. Pa vidite, svako ko iole kaže nešto što je afirmativno za Aleksandra Vučića, pada zapravo u to blato koje se pravi i sa namerom. Vi očekujete, na primjer, danas da će biti komentari i na vaš račun? Da, i to me raduje, pravo da vam kažem, da. Raduje me zato što to je potvrda da sam na pravom mestu. Drugo, da živim od komentara i naslovnica, ja sigurno ne bi ni postojala. Treće, zaista me interesuju komentari ljudi koje ja cenim. Ali iznad svega, pazite, doktor Begović je odlučila da podrži listu Aleksandra, odnosno Srpske napredne stranke, znajući šta je čeka. I nijednog momenta nije imala dilemu. A sad ću vam reći zašto. Posle svih filmova koji su napravljeni, od nekakvih junaka, nekakvog doba, zlog i tako dalje, svih tih materijala koji su zapravo samo kadrovi užasnih negativnih konotacija iz kojih samo isijeva mržnja. Oni su doprinuli da svi ljudi koji zaista znače, međunarodno znače, koji su međunarodno priznati,
izađu iz te svoje zone komfora koje im daju njihovi rezultati, njihove oblasti i kažu, ali zaista me više nije briga šta će ko da kaže za mene. Znači, žena je zaista, kao i svi oni, sa punom svešću izašla i javno rekla. Pazite, to je žena koja stoji iza vatrenog oka laboratorije koja je nama u periodu COVID-a omogućila da u realnom vremenu pomognemo i izađemo u susret tolikim ljudima kada je zdravlje i kada je ova pošast u pitanju. Žena koja je međunarodno ime pred kojim se zastane, je li tako? I žena koja će nam donositi neke buduće pobede. Šta vi njoj možete da kažete, izvinite? Šta vi njoj možete da uzmete? Znači, apsolutno ništa. Ali sve to što je ta drugi pol uradio potpuno pogrešno i meni je žao što to rade, jer i tamo ima ljudi koji su pristojni, koji su patriote, koji žele Srbiju da vide i uređenu i bolju, kao što i mi svi vidimo. Ima ih. Meni je žao što su glasni i ovi drugi, ali mi je drago jer su pomogli da ova lista sada Srpske napredne stranke zaista u određenom delu bude spektakularna zahvaljujući naučnim imenima. I ne samo njima. Sutra će nam gostovati matematičar za koga predsednik je sinoć rekao da još 62. godine zajedno sa svojim timom osvojio nagradu na nekom takmičenju matematičkom, pa umeđu vremenu postigao mnogo toga. Najcitiraniji naš matematičar. Tako je. Mnogi mladi ljudi koji ste vi pomenuli, IT stručnjaci, mnogi umetnici. Tako da zaista posebna imena, veoma značajna, se nalaze na listi. Volila bih da pomenemo i evo jedan vaš intervju kada su vas pitali, vaš odnos prema integracijama, da li vam je bliža Evropa ili Rusija. Vi ste sjajno odgovorili, bliski su me obe, ali najbliža mi je Srbija. I onda da se posvetimo i temi Kine, i ovaj ugovor, sporazum o slobodnoj trgovini sa Kinom, pretpostavljam da vam je to najjači utisak iz Kine posle svega onoga što ste videli i vezano i za zimske olimpijske igre. Naravno, pratila sam otvaranje, ono je bilo spektakularno i ja moram priznati, ja više volim zimske olimpijske igre nego letnje. Zaista. To je tako od ranih dana. Ono što je prvo izvanredna činjenica koju ne možete nikakvim blatom pokriti jeste da je ovo sedmi put da se predsednik naše republike, Aleksandar Vučić, susreo sa predsednikom sile koja je jedini izazivač za poziciju super sile, a to je predsednik Narodne republike Kine Xi Jinping. Druga stvar, uvažavanje koje je pokazano prema predsedniku Republike koji oslikava naravno našu državu govori tačno o odnosu tako velike, jake zemlje prema našoj državi i našem narodu. Mislim da se samo još predsednik Ruske federacije licem u lice susreo sa predsednikom Xi Jinpingom, što vam dovoljno govori o svemu. Ali ja jako dobro znam da predsednik Republike, i to mi je drago, i to je još jedan od razloga zašto sam se odlučila da budem baš ovde i baš sada, ima upravo taj pristup spoljnoj politici da mu je Srbija na srcu i uvek na prvom mestu i da Srbija predstavlja otvorena vrata za sve zemlje dobre namere i sa istoka i sa zapada. I to je nešto što je zaista značajna promjena u odnosu na mnoge prethodne godine kada smo videli jednoumlje u tom smislu. Mene to iskreno da vam kažem zaista, i zato sam donela, vidite, ispred mene su dve knjige koje su mi puno dragi, to bi zaista toplo svakome preporučilo, Dušan Kovačević, 20 srpskih podela, Srba na Srbe, i izvanredna knjiga Susan Woodward, Balkanska tragedija. I jedna i druga opisuju zapravo naš tužan rodoslov. Dušan Kovačević koji nas je skenirao i koji je fantastično definisao da volimo da se delimo čak i sami na sebe, ali je definisao i njegov odnos prema svemu tome da se umorio i da mu je više dosta te dreke od porodičnih ručkova i tih podela, lokal patriotizma,
rusofilstva, germanofilstva i tako dalje. I to i sada sve ponovo aktualno u ovom trenutku danas. S namerom sam upravo donela ove dve knjige. Pazite, Susan Woodward priča o početku kraja velike bivše Jugoslavije koja je bila tada viđena, knjiga je objavljena 1995. godine, za članicu Evropske ekonomske zajednice. A kako vama izgledaju ovi napadi na ekonomsku saradnju sa Kinom koja samo može doneti dobrobiti? Ministar Vulin je rekao, morate biti veliki neprijatelj Srbije ukoliko može da vam smeta uspešna ekonomska saradnja sa Kinom. Pa ja mislim da su megafoni samo ovde, a da su ozbiljni problemi spolja. I to je sasvim normalno i to je legitimno. U ovim godinama ja politiku razumem na način da se sve svodi na političku ekonomiju. Malo pre sam vam rekla, Kina je jedini zaista pravi, kako bi to Amerikanci rekli, challenger, izazivač za poziciju supersile. Amerika i dalje jeste najjača zemlja sveta, ali se, kao što je predsednik Republike, sinoć gostujući na drugoj televiziji, rekao, a svakom ko se ozbiljno bavi politikom, brojevi puno toga govore, ta razlika koja je do nekada bila mnogo veća između Kine i Sjedinjenih Američkih Država se izvanrednom brzinom smanjuje. I onda vam to govori o svemu. Da se vratimo još jednom listi, pomenuli smo i umetnike, i naučnike, i profesore. I evo možemo i da citiramo Nemanju Majdova koji prvi i jedini prvog sveta u džudoku i kaže ja sam zahvaljujući sportu proputovao ceo svet i to više puta, video sam stanje u svim zemljama, znam da idemo u dobrom pravcu. I sa druge strane kad pogledamo Novaka Đokovića i isto šta je on čuo na svoj račun, uvek smo svi tu bili da podržimo Novaka. Njegova sreća je prvenstveno naša sreća bila, zdušno smo navijali, uvek je bio broj jedan. I onda posle posete predsjedniku onakvi komentari, kakav je to utisak ostavilo na vas, s obzirom na to da mnogi sportisti je uspešni i najnormalnije da odu na prijem kod predsjednika? Znate šta, ranije bi me to nerviralo, možda pre jedno 20 godina. A sada odmahnem rukom najčešće na to. Pazite, vi imate čoveka koji je najbolji na svetu. Nemam uopšte ideju šta znači biti najbolji na svetu u nečemu. Koji je simbol Srbije koja pobeđuje. Tako, Novak Đoković je jednako Srbije koja pobeđuje. Upravo tako. I da ne pričamo o svim drugim ljudima koji su zaista potvrđeni u tom smislu. I gde je sasvim normalno da budu sa predsjednikom, da se viđaju sa njim, da se zahvale na podršci koje je Srbija, pa kod koga će? Znači, to je legitimno izabrani predsjednik Republike. To me podsjeća, znate, nismo mi izuzetak u odnosu na to. Ne znam da li se sećate, ali verovatno da, histerije kada je Trump u Americi pobedio. To je bilo podjednako tako, ali zaista histerija koja je išla do toga, sećate se Madone, Meryl Streep, ja sam bila vrlo iznenađena slikom koju smo mi stvarali, jer su to izvanredne... Pa i samo Oscar popularnosti se pretvori u nešto sasvim drugo te godine, sećate se. Naravno. I onda je postalo jasno zapravo ko je tabliran gde. To je meni bio odgovor na to pitanje i to je sasvim u redu. Svako ima pravo na svoj politički stav. A znate ko me prijatno je iznenadio? Matthew McConaughey. Koga su naravno pokušali da izvuku na površinu, da se svrsta, jako je bitno bilo tada svrstati se na nekakvu stranu. I onda je on rekao, je li to izabrani predsjednik Amerike? Jesu građani glasali na izborima? Jesu. E, onda nosite se sa tim. Tako. I to je to. Ali, očigledno, i duh vremena je takav. Vidite da i u mnogim drugim zemljama slične stvari se dešavaju. Ono što mene posebno brine je ta količina negativnih emocija. Ja sam očekivala da kada se desila pošast, poput korone, da ćemo se malo urazumiti, jel? Ne, da ćemo se ujediniti. Da će se pojaviti i ta empatija, da će biti sve potpuno drugčije. A ispalo je da i ta pošast poput rata, a ovo jeste rat protiv, još najgora vrsta rata, protiv nečega što ne vidite, ali ga osetite i to užasno. Da će to jednostavno da bude taj neki lepak koji će narod da okupi
da se probudi sve ono što se negde gasilo ovim godinama, jesu one ljudske osobine. Sećate se patrijarha Pavla. Pa iznad svega budimo ljudi. I mislim da to što je takođe jedan od vrlo važnih razloga mog ponovnog angažmana jeste da damo sve od sebe, da postanemo, znate, ne moramo da se volimo, ali da shvatimo šta su nam imperativi. Jer ako shvatimo da jedino zajedno možemo pobediti sve ovo što se dešava oko nas i krize koje tek dolaze, ili nas neće biti. Ako ja uspem malo da doprinesem tome, onda će moj angažman imati smisla. Mnogo hvala, Marina. Marina Raguš je bila naša gošća.